Bla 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene na salaš. Sad ćemo da pečemo roštilj, znate, već. A šta uz roštilj? Večito pitanje. Ide uglavnom hleba i luka, to znamo da svi vole. Ono što ja pripremam mora biti na brzinu, znate mene, jel, da skarabuđim. I sad ću vam pokazati par stvari koje ja malte ne standardno spremam uz roštilj, koje se jako lako prave, svi ih vole za svačiju ukusu, a nekako nadopune ono meso, da nije samo mesa. Idemo na posao. Uzet ćemo jednu običnu glavicu belog luka i ovako ga preseći po pola. To malo teže ide, ali ovo je rezultat. I sada ćemo tu svaki taj deo umotati u aluminijumsku foliju. Napravimo paketić i drugi paketić. I sad ćemo staviti ovako na roštilj kao paketiće. I sad ovi paketići idu ovako jednostavno od gore, jedno 10-15 minuta, čisto malo da se uprže. Pomerimo ovaj luk, samo da mi koncepcija ne bude poremećena. I još jedan, evo ga. I konačno, moj favorit je puder sa ukusom. Sa ukusom belog luka, to je ovaj luk što smo ispekli na roštilju. Puder mora biti mekan da bi mogli lako raditi sa njime. I sad ću ja ovde staviti onako pola pakovanja. Otpala mi parče papirića. Pola pakovanja putera. I u to ćemo sad staviti beli luk, to ću vam pokazati. Beli luk ćemo raspakovati, ovaj što smo pekli na roštilju, pustite malo da se ohladi, da možete lakše. I sad on ovako izgleda. Njega jednostavno iscedimo u ovaj naš puter. Znači pečeni beli luk. Što god lepo. Što god. Tako. I ja ću tu da isečem malo vlašca iz moje bašte. Čisto lepo radi boje. Daje i ukus, ali onako malo dekorativno deluje. To sad ide u ovu smesicu. I to sad sve lijepo zajedno pomešamo. Može soj biber, mada ja ga više volim ovako. I dobijemo izvrstan puter sa začinima. To možete inače na onaj baget da servirate, a mi ćemo ga iskoristiti za naš krompir koji je pečen u foliji ili u mikrotalasnoj. Od gore samo stavimo, malo posolimo i stavimo ovog putera. E, se vidi, moram da vam pokažem. Ovako izgleda. Može se čuva u frižideru, tako da ako ste napravili malo više nego što treba, ne bojte se, poješće se. Imamo krompir, ali nećemo ga pržiti u tiganju, pošto već pravimo roštilj. Uzmemo jedan krompir koji smo oprali i možete kući pripremiti. Presječete ga na polovinu i napravite jedan mali paketić od njega. Ovog puta gore ide ovaj deo i samo ga zapakujemo ovako da bude paketić. I to ide na roštilj. Ako ste kod kuće i blizu vam je mikrotalasna ili pećnica, rezna,
Onda uzmem ovako običan krompir u ljusci i ja za mikrotalasnu ga malo izbockam sa čačkalicom i stavim ga čisto ovako na tanjer. Tu vam je bitno da su krompiri otprilike jednake veličine kako bi bili ovaj, u isto vrijeme gotovi. Koliko vas ima, koliko želite krompira, to je na vama. Manji će biti prije, ovi su moji baš neki džombaski, ja mislim da će trebati 15 minuta. Kad završi 15 minuta, uzmite čačkalicu, proverite. Ako lijepo propada, znači da je pečen i onda ga izvadimo i poklopimo krpom da se podspari. Ovo ide u mikrotalasnu na 15 minuta, pa ću vidjeti koliko će mi trebati, a ovo nosim na roštilj. I evo dolazi sosić. Za sosić koristim ovaj namazni sir. Ako se pitate šta je, malo sam se rasekla dok sam sekla luk. Od belog luka namazni sir ima u Lidlu da kupi, kao što vidite nešto ispada, kod ja sad reklamiram Lidl, pola ove, ovo je ljubičasta, i u to ide, sad mi malo nezgodno sa jednom rukom, vada ću preživeti, u to ide jedno, tri dobre kašike pavlake, ovako, dva, tri i majoneza po želji. Pošto je to majonez, treba da bude majezasto. Možda sam malo pretrala sa pavlakom, sad vidim, ali poješće se. Malo majoneza, otprilike gledajte da bude sve jednako. I naravno, sosić od belog luka ne bi bio, a da nema bela luka. Sad samo izgnječemo ovaj. Jedan čajni je dovoljno, nemojte pretrivati, onda će da bude onako da preuzme beli luk. Izmješamo i sad u to možete da dodate vlašac, peršun ili nešto slično. Kao što čujete, moji ukućani su se već nervozili. Sosić od belog luka. Kad je krompir gotov u mikrotalasnoj, nemojte otvarati jedno 5 minuta u mikrotalasnoj, stavite tamo malo, nek se otkiseli. Za to vreme napravite salatu od krastavca, što vam je najjednostavnije. Ja ga na ovu mandolinu iseckam, mislim, ne seckam ga ja. To jako brzo ide, ko voli, ko ima domaće krastavce, može i sa duskom. To je još dekorativnije. Pazite na ovo posljednje, da ne prođete iseckanu prstiju. I sad u tu salaticu ja stavim samo jednu kašiku dobro pavlake i pomešam. Znači ništa ne solimo da nam se ne bi raspekmezilo. Lako je posle posoliti, ovdje eventualno što je lijepo dodati malčice bibera. A možete i neko lišće za dekoraciju, piršun, vlašac ili slično. I promešamo lijepo. Salatica gotova. Znači, nemojte sebi uzeti vremena da stavite po dana u kuhinju kad se sve dešava napolju. Jer roštilj treba da bude uživanje za sve i za vas. Jer na kraju krajeva neko će morati sudove da opere. Salatica. I sad vadimo krompiriće. U jednu činijicu ja stavim ovako krpicu i u tu krpicu ih izvadim. I sad kad sam ih izvadila, vidite, sad ih lijepo ovako umotamo. Jer što se preradilo u rirni, kod nas u Vojvodini se zove čakšera krompira. I sad one se još i dalje onako fino krčkaju da im se ona kožurica lijepo odvoji i možete lijepo kožicu da skinete ljuskicu i da grickate krompir. I sada imamo naš krompirić koji se pekao. Ovako ga pazite samo na paru. U paketiću otpakujete ga i stavite da li ovog malog putera od gore ili ovog susića. Ja volim ovako s puterom. Malo ga posolite. To vam je onda što god lijepo. Evo ga. Očas posla.
Eto, dragi moji, tu su neke male stvarčice koje možete na brzinu da napravite dok se roštilj peče, da vam se ne košta puno vremena, a da imate prilog malo drugačiji nego obično. Toliko za sad od mene, pa se vidimo drugi put. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.